I dobrodošli na ovaj epizod u Clash Clansa, sa vama je Bans i ljudi, kako ste se primetili, radimo All Wizard Challenge, znači, to nije baš lak challenge, to je extra challenge, ljudi, stvarno, spustio sam se na ovu, na ovaj Silver ligu, zato što je bilo restart breva i kao restart lige, tako da, svima se restovao, pa sam ja na Silver ligu, ali mislim da ću doći na Gold, evo, napišemo poza jt, poz za jt, vidim da je tu neko, ajde dozvim moj eliksir, imam malo golda, zato što sam sad unapredio u ogradu i još malo pa će nam biti full, znači kristal ograda, to je ekstra. I ljudi, evo, kao što vidite, ajmo da pozdravimo sve u Clan Castle, pozdrav za Virtual Mortar. Mortal, izvini, pozdrav za Kikijan, pozdrav za Johnny Srba, pozdrav za Milana, pozdrav za Dušan132 SrbPP, pozdrav za Anula, ljudi da vidite nešto kod njega, znači ja ne mogu da verujem, on nije haker ljudi, ali pogledajte, samo nema trofeja, ali pogledajte kakav lik, znači, mnogo jak, ali zazna što je ovdje stavio taj hall, odmah može neko da mu uzme jednu zvezdicu, tako da, evo. Samo da mu pišem bole si, evo, ajde, ovaj, pozdrav za Anula, sad sam ga pozdravio, sad vam gledam baz, znači, baza mu je desetka, samo da podinu trofeje, da smo stali na Anula, pozdrav za Petar Cara, pozdrav za Ćomija, pozdrav za Bokija, pozdrav za David Cara, pozdrav za Manki 6 donja crta, pozdrav za Miša od Coca, pozdrav za Maki Coca, pozdrav za Bokija i pozdrav za Vuka. Znači, to je to. Od pozdrava, znači, ekstra ljudi, mnogo brzo idemo s subscriberima. Sad imam 16, a juče sam imao 14, znači, hvala vam puno zbog toga. Ljudi, ajmo da krenemo s ovim challenge-om, znači, ajmo da nađemo nekog, ima malo golda, ne znam da ću sve da istrošim, ali mislim da ću uspjeti da nađem jednog slabog, nije mi mogli da mi stanu 34, tako da sam uzao jednog garčara i jednog bombera, ne bombera, nego wall breakera. Ajmo još ljudi, vidimo se kada ja nađem protivnika, čao. I ljudi, našao sam protivnika, evo kako izgleda, dugo sam tražio, ali bit će malo teže zato što nemam brevog, kako zove, Archer Kinga i Barbarian Kinga, tako da bit će malo teže, ali dobro. Ajmo da vidimo što ima u Clan Castle, ništa. Ljudi, ne znam, samo ću okolo da postavljam ove. Oko, prvo ovdje najbitnije da stavim. A dole nema, ja u slučaju sam stavio i ljudi, ajmo da krenemo. Znači, ajmo da stavimo svude okolo. Bam, ljudi, mislim da ćemo uspjeti bar jednu. Svuda oko ostavljamo, znači to je ekstra. Ali bacimo ovdje jedan heal i ne znam, ju ljudi, odmah smo uspjeli jednu zvezdu, ne znam što sam tu stavio heal, ali dobro, nisam trebala, možda sam i trebala, ne znam ljudi, ja ne mogu da verujem ako bude 3, znači na kraju challenge-a moram da izazovem jednog, treba 3, ali ja ću jednog, zato što su skoro svi uradili. A prvo da ga pobijem, what the fuck ljudi, kako ovako brzo bilo, trebao sam malo jačog protivnika, ali svi su bili tam hall 7, tako da, mislim, nije mogo niko. Da sam ja tam hall 7, bilo bi još lakše, ali ljudi, uspjeli smo jednu u dveru. Ja sam mislila samo jednu, ali odmah smo jednu zvezdicu. Ajmo da uzmemo pare iz Clan Castle-a. Super, ajmo da unapredimo ovu ogradu, mislim da upgradujemo. Neću sad, imat ću malo golda. Ljudi, izvinite što malo je kraće ova epizoda, zato što ovo je challenge. Tako da, ljudi, to je to od ove epizode. Hvala vam što ste gledali. Jo, ljudi, zaboravio sam da izazovem nekoga, ja ću da izazovem Kiki, evo. Kiki neka uradi ovaj challenge, naravno. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovaj epizode. Obavezno, lajkujte. I ako već niste, subscribe na moj kanal. Ćao!